Na snimcima koji su osvanuli na društvenoj mreži TikTok u Belu kuću je procurila informacija da je navodno Filip Car od produkcije dobio 40.000 evra da razvede i Dalilu od Dejana, što mu je upošlo za rukom. Dalila je vrlo teško podnela ove vesti, s obzirom da je vrištala po kući i raspravljala se sa Lepim Mićom zbog informacije koju je čula. Kraj je zbog ovoga što sam danas saznala. Nemoj ti da se praviš lud, Mićo. Ja sam kupljena, ne od strane produkcija, nego do strane njega. Idi spavaj, ne treba da pričaš o tome. Idi spavaj, ponavljao je Lepi Mića. U sljedećem klipu, došlo je do svađe između Filipa Cara i Dalila u kom je ona otkrila da ima 40.000 evra od cele priče sa njom. Stidi se ološu, naplatio si ovu situaciju 40.000 evra. Ti si taj koji ucenjuje ljude, obezbeđenju kragne praviš. Sve je živa istina, što pričam, urlala je Dalila.